Outlander ponovo sa vama u novoj epizodi. Znate kako kažu, nova nedelja, nova epizoda, nove stvari. Tako da društvo, ukoliko ste prvi put ovde, obavezno pogledajte moj ostali kontakt i naravno subscribe-ite se na kanal, jer pričamo o mnogo o World of Warcraftu, igramo igrice različitog žanra, radimo tek stvari, da nemojte da ostavite like, to mnogo znači mojom kanalu. A danas ćemo da pričamo o World of Warcraftu, zapravo o jednoj situaciji ili da kažem činjenici koja je prvenstveno meni pao na pamet. Znate sami da svi famozni youtuberi koji pričaju o World of Warcraftu, koji bukvalno imaju kanale još od, nemam pojma, početka 2010. godina, svi su ti kanali koji imaju preko pola miliona subscribera ili oko pola miliona subscribera, nešto se čudno tu zapravo desilo. Pitanje je šta, ono što je mene dakle najviše iznerviralo. Sad, pre nego što krenemo o toj priči da krenemo, da pričamo naravno, ja ću da dodam da jedna činjenica mi nije jasna. Zašto svi u roku od jako kratkog vremena prestaju da igraju World of Warcraft? Da, to je zapravo bilo pitanje koje sam ja sebi postavio par puta i rekao, čekaj, pa nije Blizzard sad nešto toliko izbacio pa da ne valja. Blizzardove stvari ne valju mnogo unazad, nego dobro. Ajde ovako da krenemo od jednog blagog početka. Ok, svi ti neki problemi vezani za World of Warcraft počeli su još da kažem u tim nekim modernim ekspanzijama, jer modernim ekspanzijama. Šta mi smatramo modernim ekspanzijama? Ajde da kažemo smatramo moderne ekspanzije u posljednje vreme, ajde da kažemo od nekog tog Legion dela, jer su tu zapravo stvari počele drastično da se menjaju, da se isprobavaju nove stvari, još na nastanku Battle for Azeroth-a videli smo masovno otpuštanje radnika. Zašto? Pa kao u fazonu mi imamo dovoljno kao radnika, ovo je višak koji nam trenutno ne treba, prodata priča, mi smo to progutali, to je bilo to. Sad, mislim, zašto bi to smetalo nama igračima? Mi igramo igricu, mi volimo igricu i sad šta će, da će oni da prime 800 novih ili će da otpuste tih 800 drugih? Ne, ali to je bilo prvo pitanje gdje trebamo da se zapitamo, čekaj polako, da li ovo govori nešto da će World of Warcraft biti u problemu? Mi pojma nemamo, ali svakako jedna činjenica je odlična, a to je Blizzard ne da zna da napravi predstavu od cinematic trailera, znači on zna da ga iskide čoveče. Nego, ajde se vratimo sad na ono što je mene živcira i što još uvek sumnjam na to nešto. Pazite ovako, ono na početku što smo rekli, u jakom kratkom vremenskom periodu, znači bukvalno, ajde kažem, svi ti top youtuberi prestaju da igraju Warcraft i svesno prave video klipove o tome zašto prestaju i šta se dešava. Znači, nakon što su se sve one vesti sa Blizzardom desile, znači oni problemi na poslu koji su, da kažem, ne baš preporučili za YouTube kanal, ali ću navesti, ometanje muško-ženskog pola na poslu, nebitno sad znate o čemu pričam, čuli ste vesti, spremam jedan video o tome da malo detaljnije popričam o tome, ali to nije poenta ovog videoklipa. Pa je onda došlo do momenta gde drugi deo napušta World of Warcraft. Jednostavno, ajde da kažem, ti neki najveći ljudi koji su radili za Blizzard, jednostavno su odavno otišli, ovi malo manje poznati i oni su počeli da odlaze. I onda šta, odjednom počinje YouTube da udi, World of Warcraft staje sa reprodukcijom kontenta za Shadowlands, WTF, šta sad? I ti sad odiš u pitanje, jebote, ja ti plaćam igricu, pored toga što sam je kupio da je održavaš, da načiniš igricu boljom i ti mi sad kažeš ne možda je više održavaš. Pa šta mislite kako bi se to desilo kad biste radili kod privatnih, komu onako daje platu i ti trajiš povećanje i sad jedan put, ajde, svi prestajemo da radimo, svi prestajemo da radimo, to je ali bre, ne može to tako to mora da ima strategija, mora da ima razgovor, mora da ima nešto. Je to. Znači, Blizzard bukvalno ne da nas, da kažem, sili, ne da nam čupa poslednji cent, nego ajde još malo. Ovaj zadnji patch, ovo udjelo, koliko je trajalo. Ljudi, pa ajde malo sad da se vratim unazad. Više od pola godine Shadowlands je na sceni, znači više od pola godine. Šta imamo? 1.9.1, šta na kraju će da se završi kao Draenor na 9.2, to jest ovaj se završi na 6.2. Što govori o problemu. I onda, kroz sve to, ljudi misle, doći će nova ekspanzija koja će sve to opravdati, kao što je uradio Legion. Polako. Ko treba da uradi? Neko treba da uradi tu ekspanziju prvenstveno. Ko treba da je uradi? Mislim, nemaju ljude više za rad da poprave ovo što je pokvareno, pa šta, hajde da naprave novi projekat ekspanzije. Nije problem, oni mogu da naprave projekat, oni mogu da ga napišu i osmisle, ali da li će on biti dobar, ne. A šta sad, pazite sad ovako, ovo je sad neka moja uvod ideja, šta oni sad trenutno rade?
World of Warcraft, moderni World of Warcraft, polako pada, znači on je bukvalno pao na polovini svog nekog postojanja. A šta se desilo, na primjer, sa Classic World of Warcraftom? Nemojte zaboraviti još jednu stvar, Vanilla je bila erupcija kad se objavi, ljudi su poludeli. Šta se desilo posle nekih godinu dana? Počeli su nevjerovatno da igraju botovi, počele su mikrotransakcije, boosteri, znači stvar, ali okej, preživeo je. Draenor, pazite mene, Vanilla je bila dobra. Oni ko bude rekao da Vanilla nije bila dobra, lagaće, znači bila je dobra, nije bila savršena, nije bila kao na početku, bila je dobra. A šta je sa Burning Crusadeom? Brate, znači ja ništa ne kapiram. Znači, već sam u prethodnom videu koji porekao, svet je prazan, pozajmio sam karaktere od ortaka, posetio sam šatrat nekoliko puta, zone okolo, ljudi prazno, nema niko. Mislim, ima ljudi, ali server koji je full, da ima lupam 50 ljudi samo u centru, pa šta je bre ovo čoveče, pa ja ću bre dodajem na privatni server ima 3000 ljudi pa ću da vidim toliki isti broj ljudi. Pa pričamo o layerima, pa nema bre 10-15 layera, kad malo bolje pogledamo, pogledajte samo koliko servera ima The Burning Crusade. The Burning Crusade ima možda koliko 15 servera, koliko imao kako se zove, Vanilla. Vratite se na jedan od mojih video klipova gde govorim samo o Vanilli, potrudit ću se da ga pronađem, da ga stavim ovde, da izađe iznad gore ili dole u opisu, gde sam pravio koliko ima World of Warcraft Vanilla i broj igrača, koliko ima Battle for Azeroth. U tom trenutku čini mi se da je Battle for Azeroth imao veći broj igrača, ali da je Vanilla bio skoro 3 miliona. Nisam siguran, ne mogu da tvrdim tačan podatak, ali možete da vidite taj video klip koji vam izađe ovde na preporuku ili dole u deskripciji. E sad, poznate šta se dešava sa TBC-om, dolazim do nebalansa kako se zove, frakcija. Alijansa frakcija često znaju da spominju da nije okej, Horda je ovakva, Alijansa je onakva, to su mahom gluposti, to je uvek bilo, to ćemo da isključimo, ali pazite sad ovako. Mi imamo nekoliko velikih youtubera, mislim imamo brojne youtubere koje pratimo, evo počet ćemo jednog, ako ne i najvećeg. Videli ste prošle nedelje Mad Season Show što je izbacio video da jednostavno dečko prestaje da igra World of Warcraft, da ne može to da dotrpi, da jednostavno taj boost koji se nudi za 40 evra, ali stvarno, ja evo, ljude koje poznajem ovde iz moje, da kažem, iz lokalnog dela, znači svi bukvalno kupuju boost. 40, kaže, brate, pa 40 evra nije 60 kao u fazonu. Pa rekao, dobro, brate, nije 60, ali igra igricu. Pa kaže, igrao sam koliko sam se puta išao iz nivoa u nivo, ne mogu više. Dobro, slažem se, ali čekaj polako, za nije World of Warcraft MMORPG igrica da trebaš da imaš interakcije s igračima, da sagradiš nešto, da stvoriš svog karaktera, jednostavno ideš u pogrešanje, čekaj, evo ti pare, titing, izvolite, doviđenja, prijetno, imam karakter, ljudi, ja sam tank, ja sam healer, hoće mi neku grupu. Što je, brate, nemaš nijedan item, bre, imaš neku profesiju, ovo, nemaš ništa, beži, bre, tamo, bre, pa onda krećeš ponovo da juriš, profesije, jedno, drugo, treće, okej, ako imaš jaka leđa, bato, imaš karaktera 70 level koji ima mnogo golda, pa uzmeš boost, pa možeš pomoću golda malo da se dogradiš, to je onda okej, ali ovako, čist boost, ja za to nisam, manje više. Mad Season je prestao da igra World of Warcraft i reprodukcija njegovog kanala i njegovog kontenta se dovodi jako u pitanje, mada svi mi koji ga pratimo, ja ga pratim jako odavno, znači bukvalno od kad imao nekih 50-60 hiljada subscribera, a generalno on je imao te neke promene gde čas krene pa stane, pa napravi pauzu, jednostavno kao i svim, jednostavno World of Warcraft ti uđe u život i postane deo nekog tvog života i onda shvatiš da si mnogo stvari izgubio u tom trenutku, ali dobro, on živi od toga. Pazite, ja da živim u novog kanala World of Warcrafta, pa zašto bi ja provodio 8 sati vremena na svom poslu, da budemo realni. Druga stvar, evo, Preach Gaming je pre neki dan izbacio isto video gde bukvalno prestaje da pravi content o World of Warcraftu, znači gledao sam ga i nisam verovao, rekao, bože, šta je ovo, posle nedelju dana i ovo je prestao, prvi Asmongold uradio, mislim, on je bukvalno javno prestao da igra, otišao u drugi game, prođeo ga, cepa Final Fantasy, ne znam, trenutno nisam gledao zadnjih nedelju dana da li je igrao nešto u World of Warcraft, mislim da nije, ali u svakom slučaju to je njegov sad main MMORPG. A šta se desilo sa Belvoir Gameom? Belvoir Gaming, pored toga što je pravio sjajne gajdove za World of Warcraft, još Legion, Battle for Azeroth, nekako je malo otanjio što se tiče ovoga, kako se zove, Shadowlandsa. Kad je bio Legion, on je znao da izbaci 2 videoklipa na dan. I ako se sećate, ta jesen i Evitel, mislim da se tako zove, čovjek i žena što rade na YouTube kanalu, oni stalno su njega spomenuli zato što su oboje iz Engleske i da kažemo, znaju se verovatno.
I kao, kako se zove, Beowulf Gaming je danas izbacio 2 videoklipa, stvarno, kao wow. Mislim, okej, on je napravio novi kanal za čiste neke informacije o gamingu, jer nekako kao da je predosetio ili da se tu nešto desilo što se tiče produkcije World of Warcraft. Sad, kada smo sad naveli ova 4 velika youtubera, šta to može da znači? Neka moja pretpostavka jeste, naravno, njih je Blizzard plaćao da pričaju o World of Warcraftu i to im sigurno plaćao dobar novac, jer jel te, oni imaju po pola miliona subscribera. Mislim da čak Mad Season Show ima najveći kanal, da on ima tipa skoro oko 600.000 ili 700, nisam siguran, zadnji put kada sam gledao, uglavnom ima preko 500-600.000 definitivno. Jednostavno da su prekinuli da ih isplaćuju kao neku vrsti suporta da govore o World of Warcraftu, jer, na primjer, evo gledao sam Preach Gaming, ima oko 430-40.000 subscribera, kao on kad izbaci videoklip i kad prođe neki vremenski period, da retko koji videoklip izbaci 50.000 pregleda. Mislim, ljudi, pa to ispada da ga gleda 10% njegovog community. Šta se to dešava? To bi znači bilo, evo ja imam 1700 subscribera, izbacim videoklip i taj videoklip pogleda 170 ljudi. Eto, 10%. I o čemu mi pričamo ovde? Ne, očigledno je da Blizzard trenutno apsolutno menja strategiju, da li je menja, da li šta planira da uradi, neka moja logika je da su oni bukvalno prekinuli sa tim nekim suportom za ove velike youtubere i da bukvalno sad oni izveštavaju svoj community samo ono što smatraju da trebaju da izveštavaju, a ne da prave dodatne clickbait videoklipove. Znate kako da se brzo geruješ za to i to, da li ste znali da ukoliko radite to i to možete da postignete to, mislim ima tačnosti u tim informacijama, ali taj hype, te stvari, jednostavno toga više nema, nekako i ljudi su malo više i ogorčeni više što se tiče World of Warcrafta. Sad, dovodi se u pitanje, ako ih oni više ne isplaćuju, što znači da su financijski jako udareni, znači da im džepovi, mislim džepovi su njima puni, uvek su bili puni, ali više to drvo nema taj rod koji je imao lupom pre 7-8 godina, znate, oni kad su imali 12 miliona subscribera puta 12,99 evra subscribe-a stavite vi samo na subscribere mesečno plus kupovina ekspanzije. 12 miliona kupljenih ekspanzija, jebote, već mi se vrti u glavi, plus subscribe. To su velike pare, sada su mnogo pali. Nisam se nešto trudio da pronađe podatak koliko trenutno imaju subscribera, ali trenutno po onome što vidim, teško da mogu da imaju preko 3 miliona, što je, nije to malo, ali s obzirom da taj MMORPG, zamislite sada League of Legends koji bije, ne znam, 100 miliona, do jedan put padne na 10, će kažu šta je bro, ovo više niko ne igra, ovo ne valja, ovo nema, okej, većina nas, da kažem, baš je i briga šta se dešava u Blizzardu, mi plaćamo, igramo igricu, ali dolazimo do tih nekih momenata gde, znate, ne morate te stvari da radite, ali jednostavno morate ako hoćete da uradite da ta stvar bude dobra, da biste uradili to, da biste dobili ono, to je uvek bilo. Toga nije bilo pre. Ne, stvarno toga nije bilo pre. Znači, zna se, ideš u dungeon i ako ti se, brate, padne item, pa ti se gotovo. A skupljaš embole, to jest one Emble Frost, Emble Triumph, imali smo i raznih iz ekspanziju u ekspanziju, pa smo posle imali currency, rajdujem 3-4 nedelje i skupim za jedan jako dobar epic item i ja ga kupim. Ovo sad, jedan World Quest, pa uradi reputaciju, pa sagradi, kako se zove, jedan legendary item, pa taj legendary item je bis za mene, pa dođe patch, pa taj item više nije dobar, pa sad juri drugi, pa se ne, mislim, bespotrebno. Ono što sam ja uvek govorio, oni se sklanjaju od glavne stvari u MMORPG-u. A koja je to glavna stvar? Rajdovanje, znači druženje, interakcija s igračima. Zašto to sklanjaju? Jednostavno, pazite sad ovako, da se sklone apsolutno fine mountovi, da se sklone world questovi, da se sklone apsolutno ti neki nepotrebne stvari. Ok, neka bude pravljenje itema, neka to pravljenje itema naprave kroz profesije, a ne kroz ne znam ni ja kakve stvari, mislim, ok, pričamo sad i o Torghastu i o tim novim stvarima u Shadowlandsu, nisam igrao da mogu da pričam o tome, ali iz onoga što znam i što vidim i dok sam igrao, stvari su ostale iste, nisu se izmenjale. Skupiš neke određene stvari, napraviš item i, mislim, zašto jednostavno nisu napravili, sveći se kako je TBC bio?
hoćeš da praviš jedan dobar item, to jest da izabereš recimo u Blacksmithu Armorsmith ili Weaponsmith, nema problema, ali postoje, prvo ćeš napraviti slabi one hand, pa malo jači one hand, pa najjači one hand koji će ti trajati skoro ceo ekspanziji, pa onda isto važi i za two hand i za mnoge druge stvari. Da su to uradili, verujte mi, profesije bi se mnogo više cijenile kao i sve ostalo. Mislim, point ovog videa jeste zapravo bila da govorimo o tome, o njihovim financijama, da su bukvalno toliko slabile da se dovode u pitanje da li će uopšte biti sledeće ekspanzije. Mislim, bit će, ali da bude onaj boom od ekspanzije kao što je bio iz Draenor Legion, ne verujem. Jednostavno, nema šanse. Oni, pazite, početak TBC-a je već ovde, oni su već u problemima. Oni već popravljaju i menjaju neke stvari. Ljudi bre, šta radite bre? Daj bre, saberite se bre, ili se pozdravljamo i odlazite bre, uradite bre svoj posao. Mislim, evo, ja iskreno da kažem, da ja ne držim YouTube kanal i da igram The Burning Crusade, znate šta, jednostavno bih rekao, quit, ćao, više me ne interesuje ništa što se tiče retail World of Warcrafta. Znači, ništa, kraj, gotovo. Nego, ajde, započeo sam tu neku avanturu i na YouTube-u, i na streamingu, i progresujem Warriora, najtežu klasu za level up, mnogo mi je teško, ne mogu da nađem grupu nigde, bukvalno jedva, znači od tih nekih 100-120 sati koliko trenutno imam, ja sam imao 5-6 grupa, to je ništa, to je stvarno ništa. Kada budem došao do 70. nivoa i ako budem vidio da je svet oko mene mrtav, i ako budem vidio da ne mogu da nađem raid, da ne mogu da nađem dungeon grupu, da ne mogu da uđem u PvP pola sata, sat vremena, znate šta, World of Warcraft je za mene ovako precrtan. Original, da, definitivno original. I onda ću raditi, brate, kao Hamsterville, mislim, svi znate ko je Hamsterville u World of Warcraft, ukoliko ne znate, potražite ga, dečko se bavi isključivo, znači, privatnim serverima i uživo. Šta je teško, šta je loše u privatnim serverima? Ima loših stvari, a zapravo se dvume između dva videoklipa da popričamo o privatnim serverima koji su dobili nešto novo, što možda čak i vi ne znate, a u odnosu na original. I verujte mi, isplati se. Znači, ovaj video je bila poenta priče zašto jednom svi youtuberi koji igraju dobro World of Warcraft su prestali da igraju. Evo, na primjer, pogledajte, imamo našeg Pilava, a imamo Saviksa, imamo koga još, imamo puno njih, znači, jednostavno znati Pilavo da je prestao dugo nije igrao World of Warcraft. Saviksa nešto mnogo ne pratim, ali vidim da izbacuje redovne klipe, mahom on se bazira na igranju PvP-a i to je to. Primetio sam da ga nema ni Dalaran Gaming nešto u poslednje vreme koji po njim ne izlaze, ne znam. Bajđera, čini mi se, njegovi pregledi su toliko opali da je ono, bam. Sjećam se jednom da je to bilo prošle godine, odlazim kod njega na kanal, zadnjih 5 video koji pa nijedan nije preko 15.000 pregleda, a on, brate, koliko ima, 200-300.000 subscribera, da, što znači da je World of Warcraft baš onako ono, u lestvici, tako da ćemo da vidimo šta čeka budućnost, ono, znate, često kada dođe do tih stvari mi ono, izigramo se neki godinu i po dana i onda šta će da bude nova ekspanzija, kako bi moglo da bude, jao, pa daj pišemo, pa ovo, pa ono. I ono, izbace neku ekspanziju, bar je tako bilo zadnjih nekoliko godina i bilo je, mislim, prosječna ekspanzija, znate, traje 2 godine, to izlaze nastavci, idemo iz početka, borimo se za neke nove stvari, ali nekako taj hype je meni nestao. Još kad sam počeo da igram Draenor, nekako, ne znam. Dok sam igrao aktivno na privatnim serverima, ja nisam od početka na originalu, to nema šta da krijem. Ja znam i da igram World of Warcraft i znam sve ono od početka, ali nisam bio tamo, nisam bio kad se te glavne stvari dešavale. Bože moj, mnogi od nas nisu, oni koji jeste svakamu čast. Ali kad čujem izlazi nova ekspanzija, ne samo ja, već mnogi ljudi, wow, znači desi se, wow, ovo sad, zamisli sad izađe, nova ekspanzija, mi ono, pa dobro, hajde imam što ima ono, klik, nema ništa posebno. Za Shadowlands smo mislili da će biti brutalica, ne kažem da je loša ekspanzija, ali nekako, ne znam da li javljaju, stavite molim u komentarima, mislim da je Battle for Azeroth bilo bolja ekspanzija, jebote, da li moguće. Dobro, u suštini društvo, eto, to je bio point ovog videa, znači definitivno Blizzard je prestao sa supportom youtubera koji su definitivno prestali da igraju u World of Warcraft i da prave reprodukciju videoklipa, možda nekom vremenu tipa u godini izbace 4-5 videoklipa čisto da malo održe kanal. Sad, iste priče i kod mene, ja kad ne igram World of Warcraft, kad sam pravio one pauze, izbacim, ne znam, Forza Horizon, Need for Speed,
Wolfenstein nema toliko interesenata, ima, vi ste tu, vi ste navikli da pričamo o World of Warcraft, ovaj video će vam biti 10 puta zanimljiviji nego da sam pravio video klip o Wolfensteinu, o God of Waru, jednostavno, vi ste tu zbog vesti World of Warcraft. Tako sam ja u nekoliko navrata i želeo da napravim neki novi kanal koji bi bio za te neke druge stvari, ali znate, taj početak i sve to razvijanje, bože, mnogo bi vremena oduzelo, tako da sam sve rekao, daj sve ove stvari da stavimo u Outlander Gaming, pa ko voli neka gleda, ako ne voli neka skipuje. I to je to. Društvo, hvala što ste bili ovdje, obavezno stavite like, subscription, a mi kad se vidimo, ja sam danas trebao da streamujem u stvari, ali jednostavno, vidio sam da, kada streamujem već svakog dana, malo znate i umara vas kao gledalce, tako da streamovanje 2-3 puta nedeljno je u stvari sasvim dovoljno da se onako malo vidimo i ispričamo, jer naravno svaki dan kad se viđamo i svaki dan kad se pričamo, bukvalno mislite da vam svaki dan najbolji drug dolazi na kafu i izlazite u grad svako večer, jednostavno ono, brate, daj bre, malo diskuliram čovječe, ne mogu više te gledam na oči, bre, ma skloni mi se, da ne dođe do toga. Ok, društvo, hvala što ste bili ovdje i vidimo se u World of Warcraftu dok postoje, ono, ćao.